Haos. Luna Đugani je bila gost na radiju Amnezija kako bi prokomentarisala temu uspomene u Bijeloj kući. Ja sam svoje vreme lagala, ja sam takmičar, moj broj je 1052 i glasajte za mene. Ja se takmičim, fanovi udrite, nemojte da ne pobedim ove sezone. Ja moram da budem prva jer je ovde pobeda bitna. Nemam potrebu da živim ako ne pobedim u zadruci. Šalim se. Našalila se Luna. Sad, da li je to istina ili ne, vidjet ćemo jer još malo ostalo do finala, ali ako možete primetiti, na dnu vaših TV prijemnika sa leve strane se pokazuje Alunina slika i broj za glasanje.